vas molim Poslovnik da dozvolite da izađu da govore. Gospodine Trboviću, kao i svi drugi odbornici, tako ćete i vi, imate mogućnost da se obratite sa mesta, tako da vas molim da... Samo iz razloga što sam okrenut leđima, ali dobro, može s mesta. Neću govoriti o pozicijama u budžetu. Sigurno ima prostora da razgovaramo ovde koliko je kod korisnika zadovoljan. Verovatno ima oni koji nisu maksimalno zadovoljni. Mogli bi ovde da vodimo raspravu na tu temu dosta dugo, od zaposlenih u kulturi do nekih drugih pozicija, ali mislim da je dosta ravnotežen i izbalansiran budžet. Deo budžeta koji je vezan za investicije je neosporan i ono što svi moramo ovde da napomenemo da je neko pre samo 2 ili 3 godine pomenuo da će biti uređen centar u Kuli, centar u Crvenki, da ćemo uspeti da rešimo potisni vod od Kule do Crvenke i da se iznađu sredstva i krene u realizaciju kanalizacione mreže u Kuli i Crvenki. Ja verujem da nema puno onih koji bi u to sve verovali. Ono o čemu bih ovde i ono što je naša bolna tačka, a to je ipak neka vizija koju ovaj budžet i neka ideja koju on treba da pokriva. I ono što nas sve podjednako boli i ono što traži angažman svih nas zajedno, kako i dr. Vasović ovde pomenuo i mnogi koji su govorili od predsednika opštine do gospodina Blaža, je to što nam fali dolazak velikih investitora i otvaranje većeg broja radnih mesta. Ja sam u par razgovora sa predsednikom opštine i sa ljudima iz opštine pominjao tu temu. Mislio sam na prošloj sednici isto na temu budžeta pokrajinskog da govorim na tu temu. Mislim da još nije vreme i ono što ja imam informacije, mislim da ne postoji dovoljno ni volje ni želje da se na tu temu, o kojoj ću sad malo govoriti, razmatra, naročito na višim nivoima, a mislim da je najnadležniji republički. Doktor je dobro primetio, mi imamo jedan hendikep, nismo zastupljeni predstavnikom u Republičkom parlamentu i mislim da nam u budućem periodu predstoji da svi zajedno se angažujemo, da imamo predstavnike koji će biti dostojni, koji će nas tamo dostojno predstavljati i braniti naše interese. Dovođenje investitora u neku sredinu zahteva mnogo inputa koji određuju da li će on tu da dođe ili neće. U tržišnoj ekonomiji transport, saobraćaj i prevoz su jedan od veoma značajnih inputa i mogu da vam pomenem samo brojke koje se odnose na preduzeće u kome ja radim. Ne znam da li vam to znači, cifre su dosta apstraktne, ali mi vizualizujemo stvari, pa sve što pređe 10 tona, to je već apstrakcija. Fabrika šećera Crvenka je ove godine što sirovine, što repromaterijala uvezla u svoj krug, uglavnom kamionskim prevozom, preko 700.000 tona. Robe, gotovi proizvoda će izbaciti skoro 200.000 tona. Zašto ovo govorim? Govorim o frekvenciji puta i vi svi ste upoznati sad kad idemo za Vrbas, nama više treba vremena da dođemo do Vrbasa nego posle Vrbasa Novog Sada. Nisam siguran da u sve uvažavanje predsednika opštine i Jagodine, Inđije, Pazove i nekih drugih sredina, u sve njihove sposobnosti i angažovanje ljudi u tim sredinama, mislim da je lokacija njihova i prolazak autoputa pored tih mesta veoma značajno i da veoma utiče na dolazak investitora u te sredine. Ono zašto nam treba podrška svih stranaka koje je zastupljena u lokalnom parlamentu, a nadam se da će predsednik opštine, znam da su pričali i već se razmišlja na tu temu, treba nam podrška okruga, treba nam podrška opština Sombor i Vrbas. Mi moramo naći načina kako da zagovaramo tu ideju koja tinja već godinama, ali nigde se ne pokreće. Da li će to biti brza magistrala sa 2 trake ili će biti autoput, to je druga stvar. Ali temu izgradnje puta od Vrbasa ka Baji, Salzburgu i Srednjoj Evropi, koja, kako god hoćete, Beč približava Beogradu ili Beograd Beču za više od 90 km. Neki dan ste čuli da se na graničnom prelazu Batrovci čekalo preko 12 sati. Garantuje da bi taj saobraćaj bio preusmeren na ovu stranu preko 70%. Ubeđen sam, dok se ta ideja ne realizuje, da će ovaj kraj, Vrbas, Kula, Sombor i dole prema Bačkom Bregu,
sve će se činiti da ne bude, ali će u dobroj meri biti za obeleženo investitor. Kažem vam, saobraćaj, prevoz i transportni troškovi su jedan značajan input u koštanju gotove jedinice proizvoda. Malo je nas ovde da bi stvorili tu ideju. Moramo da tražimo podršku od ljudi iz susednih opština, iz okruga, da pokušamo sa pokrajinskim nadležnim sekretarijatom resornim. Moramo da spremimo dokumentaciju, moramo da se pripremimo i da lobiramo svi zajednički za tu ideju, jer nemojte da mislite da i drugi nisu zainteresovani, i neke druge Srbije. Jer putevi su od uvek donosili prosperitet nekom kraju. Ono što ovom prilikom moram da istaknem je angažman ljudi iz naše opštine i susednih opština koji su uspeli svojim angažmanom da obezbede da železnički transport nastavi da funkcioniše prema Somboru. Mnoge putne deonice železničkog transporta će u Srbiji uskoro zbog neodrživosti ekonomski biti pogašene. Veliki je napor ovde uložen da ovaj smer od Vrbasa ka Somboru opstane. Svi ovi radovi koji se rade na potisnom vodu, po pitanju kanalizacije u Crvenki u Kuli, nadam se da se radi sa opštinom Vrbas, a kasnije i sa Somborom, se nadam da će usloviti u nekom narednom periodu da i najjeftiniji rečni transport bude ponovo u funkciji. To su oni preduslovi koji će obezbediti da sutra u našu sredinu dođe neko od investitora. Ako mi imamo zabluda da će neko doći ovde, a da će imati gas, da će imati pristupnost putnoj mreži, težu nego u drugoj nekoj opštini, jer da se vara. Onima koji dolaze mi moramo da obezbedimo u najmanju ruku da budu konkurentni u segmentu poslovanja u odnosu na neke druge sredine. Za ove priče ne postoji ni pozicija ni opozicija. Ne možemo se deliti ni po jednom osnovu. U stvari postoji samo jedan. Da li želimo dobro sredini u kojoj živimo i mislimo da nastavimo žive naša deca ili ne mislimo. Ovo o čemu pričam je jedan od osnovnih preduslova da ne samo naša sredina i naša opština i naseljena mesta u našoj opštini, nego i u Somborskoj opštini se vrate na neki put na kom su bili do pred 20-30 godina. Količina roba koje sam pomenuo po pitanju fabrike šećera su količine koje svako preduzeće, mi smo Žitica i srce Bačke i ovde su i po pitanju svih poljoprivrednih proizvoda količina ogromna. Frekvencija puta Vrbas-Sombor u zadnje vreme po meni liči na Ibarsku magistralu. Svi koji se kreću i putuju dosta mogu da vide nešto. Na Prirodno-matematičkom fakultetu pre 3 godine u Novom Sadu je izrađena studija opravdanosti ovog puta. Evropska unija je žestoko zainteresovana. Autoput kroz Mađarsku je došao do Bajene. Ono o čemu mi moramo da razmišljamo, da moramo žestoko da se angažujemo kako taj put ne bi zaobišao našu sredinu, zašto predsednik opštine upoznat, postoje određeni lobiji i postoji interesovanje. I ono je sasvim legitimno. Ti ljudi koji lobiraju za te neke svoje sredine, oni lobiraju da donesu interes svojih sredina. Na našoj strani su argumenti i opravdanost, činjenice. Ovaj put koji smo pomenuli, ta trasa je najkraći put iz Male Azije do centralne Evrope. Skratiti put iz Beograda i Novog Sada do Beča za skoro 100 km nije malo. Ono što bi trebalo u najskorijem periodu da uradimo je da se koncentrišemo, da možda formiramo jedan tim, da krenemo, da lobiramo i ka višim nivoima vlasti ili, možda lepše da kažem, da prezentujemo tu ideju koja je sigurno interesantna i resornom ministarstvu, a svim onima koji žive u ovoj sredini predstavlja neki put za budućnost i za prosperitet. Hvala. Zahvaljujem, gospodine.